Ja se zovem Milan Milekić, bavim se proizvodnjom kornišona, živim u selu Katrga, bavim se i ostalim proizvodima koji se rade na poljoprivredi, ali u zadnje 4 godine se bavim kornišonima zato što je to isplativ posao i sasvim solidan. 2018. godine sam ušao u proces global sistem kooperative i moje je zemlju da imam, da imam obezbeđenu vodu na zemlji i radnu snagu. Sve ostalo dobijamo od njih. Repromaterijal koji nam je potreban, znači foliju, creva za navodnjavanje, mrežu, kompletnu hemiju za prskanje, živa đubriva koja se koriste za navodnjavanje. Znači, sve plaćanje, znači sve je besprekorno tačno. Mi kornišone predajemo u Zablaću, na otkupnom mestu, a inače ide na tržište u Nemačku. Za nas koji živimo na selu je najbitnija prodaja. Jer ta prodaja uopšte teško funkcioniše. Sve što radimo, radimo rizično. Da li će prodati se, da li neće, šta će biti. A ovo nam je već sigurno. Već znamo od samog starta šta možemo da uradimo. Saradnja nam je donela sigurnu dobit, sigurnu zaradu koju imamo. Radimo je 4 godine s njima i olakšala nam je dosta posao. Zato što ne moramo mnogo da razmislimo ni o vremenskim uslovima, ni o vremenu prskanja, ni o zaštiti, ni o hemiji koju dobijamo, sve dobijamo od njihovih agronoma, sve na vreme, preko poruka, sve nam je obezbeđeno, znači naše je samo da radimo.